Men ono, što da ne jebote. Ne znam što nisam gledao. Luksi ne zovi. Liku radio istu pesmu kao ja. LMAO! LMAO! Znaš? LMAO opasan! Šta je ovo? Ovo može Šta je ovo? Iskopirao? A nije, ali čuje matricu, znaš koja je matrica ova? Ovo je matrica od Mercedesa, ali to sam ja skinuo sa YouTube-a, čekaj sa neta. Čekaj. Aj, pusti, pusti malo. Ovo moram da vidim šta je ovo, ja da čekam da čujem šta je ovo. Patike, grbe, green screen, patike. On trči, znači on trči, All razumeš? fight! On All fight. fight! Ne pita ništa me care, WTF brat. Wow. Ovo je opasno. Ništa me care, nisam te zovi i ne brini, sve su to maske, ovas. Lamao, bre! Lamao! Lamao, opasno, šta je ovo? Če Lamao! mi neko reći šta je ovo, kid smrtvi? Lamao! Alo, Lamao, brati, gle ovo! Ovo moja pesma, brati, čekaj! Šut ima čodi mrš, čodi mrš. Da, čim ima čodi mrk, znači da je Čodi... debil. Ajmo se. Ne, Kim is gang zapravo. Ništa me care, sutra me zovi i ne brini, sve su to maske, ova scena puna zločina. Sve su u skupim kolima, oni voljeli bi tako, ali sve ih dobro poznajem. Dobre, ja bi mogao... No više, no više, previše, ja mislim da je previše ljudima. Jo, dugo deseni, znači kakav brat ladno ovo uradio, brati. Čekaj, hvala svima na ogromnoj podršci, zbog toga sam vam spremao ovu pesmu, svi ostavite subscribe, konačno je napolju, evo konačno dobra pesma. A niko ne piše da je to moja, da je to moja pesma. Niko nam Slušaj, nije malo ti napisao. Ne ide autotune. Lik A brate, brisao je komentare, kontaš kako mu se sprdne, brisao je komentare, vjerojatno. Ja ne verujem brz da je ovo neko radi, znaš da mi neko priča ovo, ne bi mu verio. Luxifix. Au, brate. Znači sam bato. Ali oni malo izmenuju tak se. Ja sam dugo tu na sceni, dusno mi sa scene, hoće da na uda meni. Zao sam machine gun, čuje samo rapa pa pa pa. What the fuck, brat, lama. Ja sam je top, pare preje non stop. I sutra me zovi, i ne bi mi sve su to maske. Ova scena puna zločina. Se ke su skupi gori. Dobra, aj, nećemo ga. Bar nadam se doživo dok je snimao spot. Evamo like. Dobro, možda i ja da sam kido ovako, možda bi ja još gore uradio. Tako da nemojte ljudi hejtati, jebi ga, šta je to je. Ajme, ljudi, lajkite bar moj stream. Kakav, brat, ja stvarno nisam mogu da verujem da ovo neko uradio. Ajme, brat.